Svetski genije u srpskoj vojsci, Srbin među najboljim naučnicima u svetu. To su samo neki od naslova u medijima koji su osvanuli kada je Univerzitet Stanford objavio da je potpukovnik doktor Dragan Pamučar svrstan u 2% najuticajnijih naučnika u svetu posle analize više od 7 miliona naučnika. Potpukovnik Pamučar je naš gost ovoga jutra. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Kako vama zvuče ovi naslovi? Pa, eto, meni to malo deluje malo bombastično, da kažem, pošto ja ne volim nešto mnogo tu neku promociju kroz medije, zato što jednostavno naučnici rade svoj posao. I to prepozna neko i to je prepoznao. Dakle, Univerzitet Stanford, na koji način su oni posmatrali vaš rad, definisali to i rekli da ste vi jedan od najboljih u svetu? Pa eto malo da pojasnim kako to funkcioniše. Postoje neka merila naučno-istraživačkog rada. Znači, naučnici kad dođu do nekih rezultata, jedini način da se ti rezultati verifikuju jeste objavljivanje kroz naučne radove u nekim svetskim eminentnim časopisima, koji objavljivanje tog rada svakog, odnosno tih rezultata, prolazi kroz neke recenzije gde eminentni stručnjaci iz sveta recenziraju, pregledaju te rezultate, utvrde da li je to stvarno tako, da li je to validno. Kada to prođe tu rigoroznu recenziju, to se publikuje i ti radovi se pohranjuju u određene baze gde drugi naučnici sveta te radove čitaju i kasnije te rezultate primenjuju u svojim istraživanjima kroz citiranje tih radova koji su publikovani. Tako da 2% najuticajnijih ljudi ima praktično najveći uticaj u nauci u svetu i ja sam eto jedan od tih, među tih 2%. Ja sam jedini sa svog univerziteta koji ima takve rezultate, a još ima ljudi u Srbiji koji su na drugim univerzitetima koji isto imaju slične rezultate, tako da eto. Vi ste profesor na Vojnoj akademiji, predajete čak 5 predmeta koji su uglavnom u vezi sa mekim računarstvom i veštačkom inteligencijom. I tako vi, jel da, školujete naučnike za budućnost. Šta je to bilo zanimljivo, eto, i u vašem radu što je privuklo pažnju ovog univerziteta? Pa, evo ovako, ja sam vanredni profesor na Vojnoj akademiji. Predajem, kao što ste rekli, 5 predmeta na svim nivoima studija, znači na osnovnim studijama, master, na doktorskim studijama. I moja sfera interesovanja su operacionalna istraživanja i primjena tog mekog računarstva i veštačke inteligencije. Pa šta to podrazumeva? Podrazumeva da se ti modeli za veštačku inteligenciju i soft computing koriste za rešavanje nekih problema. Najčešće, pošto sam ja inženjer saobraćaja, ja te modele primenjuju u optimizaciji različitih logističkih procesa, lanaca snabdevanja, upravljanja zalihama, optimizaciji ruta nekih vozila. Rade se razni neki projekti. Većina projekata, pošto sam na Univerzitetu odbrane, se rade za oblast sistema odbrane i uključen sam u neke međunarodne isto projekte. Tako da ti neki rezultati o kojima pričamo, koji su postignuti, ne bi mogli da se postignu bez neke međunarodne saradnje. Znači, širok krug ljudi je tu uključen u neke timove u kojima ja zajedno sa njima učestvujem na realizaciji tih projekata. Razvili ste i model koji pomoću veštačke inteligencije može da pomogne lekarima da u ranoj fazi se otkrije tumor, kancer, kako gotovo da nazovemo. Da li je već u primjeni na Vojno-medicinskoj akademiji upravo taj vaš model? Pa, moj model konkretno nije na primjeni na Vojno-medicinskoj akademiji, ali takvi modeli postoje u dijagnostičkim uređajima koji se primenjuju na Vojno-medicinskoj akademiji. Mi smo u tom modelu koji smo razvili, da kažemo, poboljšali neke postojeće modele da bolje sekvencioniraju neke elemente slike i da te elemente ukažu na određene elemente koji dodatno mogu da pomognu lekarima da identifikuju neke delove koji bi mogli da ukažu da postoje neka maligne promene na nekim tkivima i da na taj način propišu adekvatnu terapiju. Ali ti modeli, kažem još jednom, se primenjuju u toj meri
prije dijagnostici na Vojno-medicinskoj akademiji, samo što smo mi u nekoj meri poboljšali taj model, pa ćemo vidjeti u budućnosti. Ja se nadam da će biti primjene i kod nas. I sad, jedan savjet onima koji razmišljaju da li da se prijave za upis u vojne škole. Konkurs je otvoren do 31. marta. Zašto je za vas vojska najlepši poziv? Zašto ste baš to odabrali? Pa je ovako, kod mene je malo to bilo specifično. Moj otac je radio u vojsci i bio sam okružen ljudima u uniformi i da vam iskreno kažem, oni su bili protiv toga da ja upisujem Vojnu akademiju iz prostog razloga što znaju da je veliko odricanje ovako nošenje te uniforme u smislu da mnogo mora da se da za državu, da se čovjek usavršava, da bi mogao da napreduje i sve ostalo. Ali ja sam po prirodi buntovni tip i mene su neki, uvek sam želeo neke nove izazove. Upisao sam vojnu gimnaziju, nakon toga sam upisao Vojno-tehničku akademiju i ja mislim da nisam pogrešio zato što je Vojna akademija meni pružila izuzetno kvalitetno obrazovanje, omogućila mi je da se usavršavam i van Vojne akademije, znači na drugim univerzitetima, na postdiplomskim usavršavanjima, pa sam neka znanja koje sam doneo tamo primijenio kasnije na Vojnoj akademiji. I to je jednostavno neki put Vojne akademije da za neke oblasti za koje nema dovoljno kapaciteta da pošalje svoje nastavnike da se usavršavaju, da donesu određenu, da izvrše neki transfer znanja i da to kasnije prenose svojim kadetima i studentima master doktorskih studija. Dakle, da se ugledaju. Sada kada smo čuli vaš primer, može? Pa da, može. Sve može da se postigne izuzetno velikim radom. Znači, kao što znate, za svaki uspjeh je potreban veliki rad, trud i naravno podrška najbližih, porodice i kolega koji su na Vojnoj akademiji. Stvarno postoje izuzetno dobri uslovi za rad, za bavljanje naučno-istraživačkim radom. Postoje kvalitetne laboratorije sa kvalitetnim uređajima i postoje dobra međunarodna saradnja za razmenu. Postoje razmene sa drugim fakultetima po pitanju nastavnog kadra, po pitanju studenata. Postoje zajedničke vežbe naših studenata sa drugim studentima. Tako da može dosta da se napreduje i mogu da se steknu dosta kvalitetna znanja. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru i na gostovanju. Dakle, potpukovnik doktor Dragan Pamučar je bio naš gost ovoga jutra.